Nakon usaglašavanja kolektivnih ugovora na sednici Gradskog veća Grada Požarevca, danas je u svečanom salonu gradskog zdanja gradonačelnik Mio Mirilić u ime Grada Požarevca kao osnivač i gradski odbor sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti Srbije za Grad Požarevac, koga predstavlja Boba Martinović, zaključili poseban kolektivni ugovor za javno preduzeće u komunalnoj delatnosti Grada Požarevca. Takođe, gradonačelnik Mio Mirilić potpisao je kolektivni ugovor sa vršiocem dužnosti direktora javnog preduzeća, direkcije za izgradnju Slavkom Živkovićem i predstavnicima reprezentativnih sindikata ovog kolektiva Zoranom Perićem i Vericom Vujčić. Zainteresovani građani o detaljima potpisanih kolektivnih ugovora mogu se upoznati u nadležnim službama gradske uprave i kod ostalih potpisnika ovih ugovora.